Yeran Lep, Mali, Mališa. Ej, ej, čekaj, čekaj, stani, ideš, ideš. Ima jedno, tvoj brat, bratu, jedno, dvokilaš sigurno, vi kak je. A joj, lepiša moj, lepiša moj debeli, lepiša moj, ej, ej, dobro, otišao si. Ja bi te malo bolje pustio, ali ajde. To je to. Tu su. Komadin. Na raka crnog. O da.